I zato idem i pričam s vama da ne bi njoj sve namerno radi, sve! I onda kada vređa Marko, ne bude da vređa. Kada on, ne zanima me. Ovaj došao mrtav Vladan, ja pričam s Mićom, kunem ti se. Kaže, ne, da ti kažem. Mrš u pičku materinu, kaže. I znaš kome kažeš još mrš u pičku materinu? I Neveni, i Ani, i Mileni, i Jovani, i Mari, svima koji ti dođe. Kažu, Aleks. I to se rešava sa mrš majke ti ga na... Ne, nismo mi. Čovek dušu priča. Ne, ja sam... Ali ti kad njemu daš pristup, ispada kao da dozvoljavaš da ti se on pravda za neke postupke. Na, e, to mi je krivo, ja sam pričala s Mićom. Niko te ne zanima ništa. Ja sam pričala s Mićom i nisam ga razumela što je te... Ja da će tebi toliko dobri odnosi. I na priču za Stašu Vesić, kad je juče ispričala, ne pecaj se, znamo svi da priča o tebi. I ti ustaneš i opet kažeš. Vidi, kogoda ti dođe, da dođe Dalila i da kaže, e, znaš, e, Dalila... Ma Dalila je to neće nikad reći. Ne, pa znam, nego ti kažem. Dalila, zato što znam, ljudi, verujte mi, trpim. Ali ti... Desit će se da opet dođem da kažem stvari, da iznosim. Onda izbaciš na njega, kaže tjeraj se u pičku maternu mrš. To ja kažem. I oni se izbaci na nas. Izbaci na mene. Onda kažeš, oni se pirate. Što se mene tiče, idi je izjebi, možeš je jebati na moje oči na internet. Ja mu rekla, ja mu rekla, ne zanima me taj odnos. Gdje ti je dostojanstvo i ponos, jesi ti jebala mi. Ali da li slušaj. Zato što budem fina i dobra, da ne budem psihopata. Prema kome? Prema momku koji kaže, reci mi ime. Dok ti govoriš ovaj dečko, on kaže, reci mi ime. Ljudi koji su željni priče, jesi ti retardirana? A bolje. Jer posle bude psihopato, ti hoćeš da raskuriš. Kako si vrtila jednu priču u krugu vezano za mene? Kako si rekla, nemam više snagi da ti objašnjavam. Tako ja tebi kažem, nemam snagi da ti objašnjavam da trebaš otirati sve u pičku materinu. Da je u seksu, vidiš, ne treba te interesuje. Ali šta god da uradim, ja ću biti kriva. Ako krenem da terem u pičku materinu, bit ću psihopata, sprečavam odnos. Ako krenem da budem dobra, previše sam dobra. Ja sam u mat pozicije, ne znam šta da radim. A jebu se preko mene. On to nije rekao da bi spustio loptu, nego da bi ona čula da bi jebo. A ona je ovo sada rekla da bi pecula mene jebe se preko Dina. Kao što je radila s Rešićkom, kao što on. A ja budem ta koja priča, koja govara, koja ovo, koja ono, koja brani sveću. Ne, nije tako. Jebu mi na maks mozak. Da mi nema vas da pričam sa vama. Ja bi bila diskvalifikovana, ti toga svesna. Da nemam vama da pričam, jer ja ovo ne trpim, meni neću realiti. Odmah ga nabodim u glavu, nju pljunem i čao. Nećeš to uraditi. Šta sam htjela da ti? Ti si svjesna sad problema, ti pričaš upravo o tome šta ti oni rade. I ti svjesno ulaziš u to. Znači ti svjesno znaš da se jebu preko tebe, peckaju preko tebe i ti pristaješ na to. Ti mi daješ u biti. Šta da radi? Šta? Kako da izbjegam? Šta? Otiraš ga u pičku materinu! Posle bude teraš u pičku materinu, pa, ti tjera, se svađaš. Pa tjeram, evo sad opet kažem tjeraj se u pičku materinu. Wow, velika ličnost jebote. Šta ti on u životu? Da si prešla preko toga, znači, ali dajš im na važnosti i onda oni još se više osile. Ženo Božja, izbaci pa nije... I onda posle se oni smeju, opet, ja opet nervozna i to onda to kad vidim još gore mi bez budi. Razumeš, puna sam besa. Tačno vidim sebe da ću da uradim Dalila nešto. Tačno vidim. Naravno, jer ja da nećeš uraditi ništa. Ali ja ne znam to. A skreni to tamo. Ja sam ovaj majmun. Ja ili idem u hardkor i kraj priče ili ne idem. A ko ide s tobom u hardkor? Nisi ne, sama. Ne bi nikad to pa ja ti u životu ne bi dozvolila da napraviš sranje nikada. I onda se oni tu pegle, ja ispadam debil. Ne valja kada vređaš, ako vređam staćeš. Ne valja kada kažeš ovo, ovo ćeš duraći. Alo, ti trebaš da usneš i kažeš. Ja ovdje nisam problem, nisam nikom prekretnica, ne stojim ni između jedne osobe. Radite šta hoćete, jebite se. Pušite, ne znam nija šta ćete da radite. Pa ja sam to i ustala da kažem. Kraj, nego sam... ali završiš priču, onda ne dozvoljavaš da ti nego, on priči, da ti nego. Kaže, i znaš šta smo pričali. Ja kaže, sam s Mićom pričala. E, to je greška što sam izvini, trebala da kažem. Dečko, ne zanima me o čemu pričate. Tako je, ego sam ja pričala s Mićom. Osim... Hoćeš da jebeš? Jebi ako možeš. Mene, hoćeš da se družiš? Mene iznerviralo. Ja pričam s Mićom. I ja kažem da nije bilo moje reakcije, ne bi ni bili po trčci, nego sam ja. Da bi Dino kaže meni ovako, da u pravu si. Ja mu priđem, ja mu kažem šta u pravu si. Ti si rekao to, ti si napravio. Moja reakcija možda jeste bila takva. Da, ali mi se nismo muvali, ja sam se povukao, ona mi je rekla to, evo sad ću da ti kažem šta mi je rekla. Ja sam planirao posle dve nedelje da pričam... Ma ne zanima me reći. To je greška, trebala sam kažem, ma mrš bre u pičku matori. Ma mrš reći, ne zanima me. Ja sam njemu posle rekla, radite što hoćete, mene zanima. Ajde samo se sjeti poziv, evo samo ću ti na to fokusirati šta ti je rekla Ermina i šta ti je rekla Tamara. Ko si ti, šta si ti i šta radiš ovdje? Pravo si. Plači pička i to je to. Jebati, ajde, vrati ono mangupstvo u sebe što imaš, što su te ljudi stariji od tebe i naučili sve.
I vrati se ovam u emisiju. Evo došli. Ajde više, lelujanje po dvorištu. Idi kroz staklo prođe najbolje to. Da se... Evo idem, idem. Aj vrati se, nevolja da mene pjeraš na... Dobro, evo idem. Šetaš tu po dvorištu upljuvano. Ajde. Idem da popijem tabletu samo. Ajde. Idem popijem tabletu.